U nedjelju 28. maja biće održan peti maraton stazama Branka Ćopića. U organizacionom odboru prijavilo se 200 učesnika iz 14 zemalja. Maratonci će trčati stazu dugu 42 km, a polumaratonci 21 km. Pripreme su u završnoj fazi. Juče je označena staza od Hašana do Novog Grada. Učesnika na maratonu očekujemo oko 70 učesnika, na polumaraton 130.